Dobro mi došli. Pripremite se za nevjerovatno putovanje kroz života najpoznatijih ličnosti. Otkrićemo vam tajne, uspone i padove poznatih. Udobno se smjestite i saznajte sve o njihovim uspjesima, skrivenim talentima i nevjerovatnim pričama. Navikli ste od nas da smo uvijek u korak s aktualnostima, a mi vas naravno nećemo iznevjeriti. Vaši omiljeni Star minuti upravo kreću. Marija Mikić iz dana u dan očarava svoju publiku divnim glasom. Na početku razgovora otkrila je kako je uvijek iz pidžame u šljokice za nastup. Pa da, mama ovo ima dva outfita, a to je pidžama i scena. Tako da, skoro sad nešto, negdje smo krenuli preko dana, ja kao, da li da idem u pidžami, a to je sad kao fora, sad svi nosi pidžame, znaš, ono, preko dana. A šalim se, ali stvarno mi malo fali ovih dnevnih stvari. Bukvalno sam ili iz pidžame u šljokice i odela ili haljine, ali dobro, ajde, malo kad krene lepše vreme, pa... Znači, mora paziti neki shopping. A nije to samo do shoppinga, nego malo i do načina života. Kad imaš dve male dece, onda ti se život svede na pidžamu. Nedavno se vratila sa odmora iz Dubaija, pa i otkrila kako joj je bilo. Bilo, dobro, žalim se. Bilo nam je prelepo, nikad lepše. Pogotovo što mi je to bio prvi odmor sa mojim Đurđom. Mili je jako mali, srce mi se pocepalo, ali ipak smo ga ostavili kod kuće sa bakom. I Vuk je išao s nama i ocin, tako da stvarno nam je bilo predivno. I onako uvijek sam gledala na roditelje na moru, kao što ste došli, jurite ovdje sa djecom, trčite, nestajete po ceo dan. To smo sad bili mi, ali kad vidim njene nogice u pesku, mislim, to mi je sad nova obsesija i totalno, ono, baš sam napunila baterije i jedno čekam da idemo negdje opet. A da li ima neki grad u koji bi živjela? Možda bi mogla da živim, ali ja ne bi mijenjala moj Beograd ni za šta, iskreno. Uvijek bi mi sigurno nešto falilo. Meni otac živi u Italiji 15 godina i mogla sam milion puta do sada se preselim, ali nikad nisam imala želju za tim. Uvijek odem na neko vrijeme i vratim se. Tako da ne, meni je Beograd u srcu i prvo, ne znam, zbog porodice i prijatelja, tek onda ne znam šta, koje svetlo velikog grada mogu da zamene porodicu i dom. Tako da osim ako je posao u pitanju, pa ljudi žive na različite načine, ali ne, Beograd je, ne, nigde ne idemo odavde. Aktuelan je izbor pjesama za Euroviziju, a Marija je otkrila da li je preslušala pjesme. Deda ne pronude pređu zapoženo, one haljine, mogu da te ne primeti, šalim se. Ja sam jako ponosna na tu našu pesmu koju smo se predstavljali tada. Pa iskreno da ti kažem, jedino što sam stigla je da pročitam neke kritike na Instagramu. Mislim, kritike i pozitivne i negativne. Znači, ono, kad listaš pa kao ovaj napisao ono, a da sam sela i da sam otušala pesme, mislim, stvarno. Deca su se razbolila umeđu vremenu i jedva sklepamo kraj s krajem. Bukvalno nemamo snaj ni tišta, tako da ja bih voljela da imam vreme da kažem sad ću da preslušam pesme, daj da čujem ja šta je ovo. Ali morat ću uskoro da ih preslušam. Čula sam Đorđija i jako mi se sviđa. Ona i njen izabranik Jovan važe za jedan od najskladnijih parova. Da li se ikada svađaju? Nikad u životu. Naravno da ne. Naravno da ne, naravno da se svađamo. Svi smo mi drugačiji ljudi, svako ima neke druge poglede na svet. Mislim, svađamo. Naravno da postoje neke nesuglasice. I još kad su deca u pitanju, pa on strog, nije strog, ili ja, ili svašta nešto tu postoji. Koji su vam politarski? Pa ja ga teram da bude on, pa se onda svađamo zato što Đurđan je kada god je nešto u pitanju, ona trči kod mene, eto, mene ne voli zato što je pretiš mnome. Ali ne samo to, naravno, ja mislim da u jednom zdravom odnosu svako treba da ima svoje mišljenje i da ne mogu svačija mišljenja da se slažu i da uvijek postoje nesuglasice, tako da naravno da postoje i nisu to sad svađe Bogu, o kakvim možemo i da čitamo i kakve vidjamo i vjerojatno imamo i u svom okruženju i to je sve život, ljudi moji, ali da postoje nesuglasice, da. A koliko joj Jovan pomaže kada su pjesme u pitanju?
E, šali se, znaš kako, ovaj, da, on ne zna da peva. Ja bih jako volila, svi bismo jako volili da Ivica zna da peva, ali ne zna. Ovaj, a ja uvek kažem, postoji naravno taj neki stručan tim ljudi koji se bavi i mi, naravno, sami izvođači, koji osetimo pesmu, ne osetimo, zavisi kako nam legne. Postoji ti ljudi koji znaju svoj posao, kako rade i postoji ta najveća grupa ljudi, odnosno ljudi koji nas slušaju. A Joca je jedan od tih ljudi, kad uzmeš pa pustiš pesmu svom mužu, tebi, mami ili nekom, oni su ti koji slušaju nas i, ovaj, i mislim da, naravno, osim stručnog mišljenja, da li pesma kvalitetna, nije i svašta nešto, mislim da je najveći, neko ko najviše odlučuje zapravo ta publika i ljudi koji, hoću kažem, ono sa strane, koji su laici i koji to samo negde tako čuju, ne čuju da smo mi ovde ubacili flautu ili ovde dum dum ili ovde cum cum ili tako dalje. Tako da ovaj Joca je jedan veliki glas, razumno, da. Marija mu je čak kupila i klavijaturu, ali teška srca. Ja mislim da je jednom odnosu najbitnija ovaj, razumevanje i sreća onog drugog. On toliko voli i toliko ne zna. I mogu ti reći da je on u tako brzo vremena, ima valjda neki program, ja nisam što je to znala, gde ti možeš da tačno skidaš note kako neko svira, tebi piše u bojama, žuto, zeleno, i on je to besomučno, ovaj, zato nas svi smo na kafetinima, znaš ko boli nas glava po ceo dan. On to besomučno svira i Boga mi naučio nekoliko pesama, majke mi moje. I da si za par godina kad i osa bude iza tebe na klavijaturi. Bukvalno je naučio, neverovatno mi je to da čovjek koji nema apsolutno... nema dan školovanja, ovaj, meni bi bilo teško da sednem i kao da sad skidam tu pesmu, ali on je uporan, jarac ovan, tako da ovaj, nikad ne reći nikad, ko zna. A šta bi Marija voljela da nauči? Da naučim da treniram, da imam neku disciplinu kao što sam imala ceo život dok sam trenirala. Ovaj, šalim se, pa kako da ti kažem, ja sam onako, možda neće zvučati još skromno, ja sam zadovoljna sobom i svojom ličnošću i možda bi mogla da naučim da malo manje verujem nekim tako ljudima i da ne mislim da su svi kao ja, ali i to mi ne smeta jer svaka opet je lekcija, svaka greška je lekcija u životu za nešto možda što je nekad bilo ili bilo kakvim odnosom prijateljskim i u porodičnim, ko zna, tako da ovaj, šta bi ja volila da naučim? Da i da bude strožija možda ili, nemam pojma. A kada će svjetlost dana ugledati dugo najavljivani album? Sramota. Album najavljen toliko dugo i stvarno je većina stvari gotova, osim, dobro, treba da se otpeva još neki deo i ovaj vizualni ceo deo na fali, ali ja moram slušati svoje saradnike, nisam samo ja tako odlučujem i ne mislim da bi se dobro provela kada bi samo ja odlučivala. Zato i služe ljudi pored mene i zato i delimo mišljenje i iskustvo. Tako da, po posljednjim sastancima i izveštajima, možda će album sačekati jesen. Ja ne bih voljela, ali ako ti neko ko ima mnogo više iskustva kaže bolje da bude sve kako treba nego da brzamo, eto, da ne bude to sad rekla, ali možda će ipak biti tako, ne znam. A možda će biti sad ako ja uspijem da ovaj... Evo, sad su se tek stvari vratilo normalno, svi su kao sad su, raskitili smo jelke, možemo da nastavimo da živimo, više nisu praznici. Tako da ovaj, sledi jedan veliki sastanak ekipe i tada ću znati konačno. Ali ako većina kaže da treba da sačekam, da ćemo sačekati. Došli smo do kraja druženja, ali samo za večeras. Nadam se da vam je bilo zanimljivo i da ste uživali u priči o poznatim ličnostima. Pratite nas i sutra u istom terminu da vidite šta smo to zanimljivo pripremili. Ukoliko ste nešto propustili, možete nas ispratiti na YouTube kanalu Adria Televizije. Hvala vam na pažnji i želim vam prijatan ostatak večeri.